Ja sam Marta Dragaš, bavim se ilustracijom već neke 3-4 godine. Inače, nije mi to profesija, violinistkinja sam u operi Srpskog narodnog pozorišta, ilustracija sam počela da se bavim kao hobi i koji sam vremenom pretvorila u posao. Inspiraciju dobijem, tačnije kako sam došla na ideju da se time bavim, je otprilike kad sam dobila svoju decu i kada sam svakodnevno bila u kontaktu sa tom dečijom literaturom, ilustracijama, pesmicama koje smo čitali. A crtanje je nešto što volim još od detinjstva, tako da sam onda došla na ideju da se malo više tome posvetim. I počela sam da istražujem na internetu o dečjoj ilustraciji, o akvarelu, o svemu vezano sa tom temom. I počela sam polako da uvodim to u svoj svakodnevni život. Moje ilustracije se koriste uglavnom za dečje knjige ili za unikatne stikere. Naprimjer, neko me angažuje da napravim stikere samo za njega. I to su stikeri koje, znači, može samo on da koristi, samo ih on ima. Potpuno su unikatni, takođe za dečije knjige. Ilustrovala sam do sada nekoliko dečijih knjiga. Takođe se bavim i digitalnom ilustracijom, koja se više koristi za dečije knjige. Međutim, onako, najveća ljubav, mogu da kažem, je akvarel i u tome najviše uživam, u mešanju boja i takvom načinu crtanja. Svakodnevno dobijam inspiraciju od moje dece. Mogu da vam pokažem jednu ilustraciju koju sam napravila letos. Inspirisala me moja ćerka koja je naučila ovog leta da pliva i toliko je bila srećna i toliko je puno skakala u vodu svakodnevno da sam prosto morala to da prenesem i na ilustraciju. I tako posmatram ih jednostavno svaki dan, šta im je interesantno, šta vole, to što rade, i onda se trudim često da to iskoristim u svojim ilustracijama. Teme su razne na koje ilustrujem. Često su to, na primjer, u letnjem periodu najviše se traže životinje koje žive u moru ili neke morske teme, okean. Onda kad dolazi jesen, znači, u zavisnosti od toga koje je doba godine, da li su aktuelni praznici, recimo za novogodišnje praznike, onda je najaktuelnije da se crtaju ukrasi, pokloni, Deda Mraz i tako neke teme.